Zanima me to, ja sam teo da vidim kako se pošaškoljava drvo. E, sad gledajte ovo! Ljudi, znači evo, baka prasa Anji Blaj, ja nešto tu pričam, ono kao. Ono, što pričali ste juče. I gledajte sada komentare. Laže, vidi mu se po faci. Evo, ovo je psiholog. Dobro. Nocom, evo, neko dete. Ona je psiholog. Ona vidi da ja lažem. To opet Anju kačeš u našoj komentarišu. Kad sam pričao zašto komentarišem, ono, zašto gledam Anjin klip. Kao komentari, laži me, laži. Branislava Brankara. Ali ovo je kunenti se ono, vidi, Ne, ne, onako, NPC skup, riba, IQ sobna temperatura i kreće o fišu te bra da ja patim i kao da ja lažem, da ja ono umirem. Odakle mogu da poručim, propadnih 20 stolica, ne može se poručiti, ovo je samo za VIP-eve. Znači, ovo je, evo. Ona se šokirala. Ona se šokirala. Evo, dalje da nastavimo sa komentarima, Burez. Još gore lik komentariše radi para. Au, plačem te. Ljudi misle da je meni problem da kažem da ja Anju komentarišem i njene klipove koje on izbacuje zbog kontenta. Pa jok, nego, teorija za to za svoju dušu. Upalim live, pa onda odgledam pred 15.000 ljudi i ja to za svoju dušu, ljudi. Ja to znate, ono, nije za kontent, ono, možda. Samo ti nju voli, ha, jadno. Ja, ona, ček, čekaj, dole, šta je, vidio se još mnogo dobrih komentara. Pa i ne može, ne vadi iz usta. Deksi 02. Zavadi. Da. Važi, sve te godine si preboleo za mesec dana. Tek će ti nedostaje kada te realno spuca u glavu. Kao i svakog muškarca. A do tarla purda je. Meni se čini da su ovi komentari sastavljeni od isfrustriranih žena koje su apsolutno nesrećne, koje su ostavljene, koje, razumeš, nisu mogle da nađe ljubav svog života, koje nisu bile dovoljno dobre za svog partnera, jer vratno su bile ono u fazonu, ja sam najjača, najbitnija, ja sam kraljica ovog sveta, ne moram ja ništa da se trudim, ne moram ja ništa da radim, moj muškarac mora sve za mene, i onda piše ovakve gluposti. Pogledajte ga uvijek, ovo su NPC komentari. Evo ga, Lodbrok, jedan muškarac, ono, lady boy. Druže, ima nešto se zove poštovanje, nešto što tebi fali u svakom siromašnom moralnom kodeksu. Ne možeš porediti sa Goldenitom, nisi s njim bio u vezi. Dobro? Da, patiš i ne možeš da je preboliš niti zaboraviš. I od svih YouTubera ti komentarišeš baš nju, pa kad nijedan YouTuber drugi nije bitan, ono, niko ne može mi napravi preglede kao ono, što gledam, ono. Haha, nema izgovor, jednostavno ne može pređe preko toga što je ostavio. Ja, te hice, isto neko dete. A nije ovaj samo, ono, Malo veće dete. malo veće dete, da. Malo, i ona nečije dete, tehnički, ono, ali vratno su izbacili iz kuće kad su videli kako izgleda. Šalim se, no hate. To što su i bili zajedno ne može da bude razlog da je ne komentiram. Da može! Gdje mu je poštovanje, već ako se prekrao vezo, potiču riba i se samamo! Nikol. Tera sve neke spaljene ribe, brate, gledaj ovo. Gledaj, Burez. Ovo ima širan leđa od pečurke, Burez. Ova ide da, ono... Ovaj će u rat da ide kako bude. Ova leti u šumu ide, Da. Seče drva kad je zima, brez, ti lud. Ne, ne, nerealno, nerealno. Znači, je živi komentar. Onda sledeći komentar. No. Sledeći klip.